Bonjour mon amour. O, izvini, mislim zdravo ljubavi. Danas jedem ukusnu zdravu hranu na dorčolu. Gladan sam i želim da jedem zdrav ručak. Šta mi predlaziš? Ono što bih predložila je definitivno sirovo veganski burger, koji kod nas je jedan od najmiljenijih obroka. Onda imamo pesto pistaće, koji se pravi od špagete kao tikvice i to isto fino kremasto. Gladan sam. Uzeo bi spagete za pistačom. Da, može, to je to. Ok ljudi, ajde da se na trenutak opustimo i probamo ovo jelo na terasi. Vidi, preukusno je. Špagete sa pestom od pistacija su neverovatne. Jelo je sveže, ukusno i lepo servirano. Primetili ste da se boje moje majice uklapaju u atmosferu mesta? Ljubav za uvek. Ako prolazite pored zdravo ljubavi, ne zaboravite da tražite ukusan smoothie. Voće je organsko, a kvalitet zaista ispunjava moja očekivanja. Sljedeći put kada tražite lepo mjesto da jedete zdravu hranu, zapamtite da će Ksenija uvek biti tu da vam kaže zdravo ljubavi.